U mojim slikama tražio sam nagoveštaj nekog reda, harmonije koja bi se mogla prihvatiti kao preporuka za uređenje ne samo slike, nego i sveta u kome sam tada živeo i radio. Nasilje nije iščezlo pod nebom naše planete. Ponovo se vraća i ponovo opominje. Zato neka mladost koja ne zna za tragiku tog vremena niti za život u njemu, svoje beskrajno zanesenjaštvo uputi do najudaljenijih zvezda. Ali nikada više tamo. Nikada.